Yeah, boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle Age Zia. Ovo je, ako se ne varam, deveta po redu epizoda. Igramo Aurelion Sora, kao što možete da vidite, vreme je da se izdominira. Prošli game smo onako baš cool odigrali, bio je prvi AD carry. Sad igramo Aurelion Sora. Biće poprilično zanimljivo, ljudi, pošto je malo teško igrati Aurelion Sora u džungli, naravno. Ali ono što najbitnije jeste da mi imamo 7-1 skor. Trenutno smo negdje bronza 1 oko 80 i nešto LP, tako da ovaj game je, nam je za silver. Dobijemo game, ulazimo u silver. Tako da ono, kao i uvek da malo brain lag. Prošli game koji sam igrao i rune za ovaj game. Pa ajmo mi na isto mesto kada smo sada red side, isti prelaz. Pa da krenemo, čistimo džunglu. Ok, startujemo red buff, morali smo da im kažemo da sam challenger, da ne bi tiltovali. Sad moramo markice da tankujemo. S obzirom da... E, ono što sam naučio kod Aurelion Sora, kao što možete da vidite sada tokom toga kako čistim, jeste da imate rotacije kako možete brže da radite da brže prokujete ova sranja, jer morate da idete u ovom pravcu kazaljke na satu. E sad, čekamo sljedeću rotaciju Q-a. Ovo sam malo hica failovo. Ok, nice. Mi imamo AFK. Znači, ja idem na midrane, bit će jako teško pošto imamo jednog AFK-a. Prvih par kripova će mi dati full gold, ali posle će početi da to bude poprilično low, s obzirom da... Okej, ovo se frizuje. Da, frizuje se. Imam vremena da odradim jedan kamp. Tako da imamo AFK-a, malo unlucky. Nadam se da će se vratiti u game skorije vreme. Ovo će uskoro da priđe. Ovo je savršeno kako da abuzujem to što je Afrika. Znači, stigao sam da odradim još jedan kamp. Svi ću joj pokupim i ovdje minione. Fora je samo što meni će mana biti jako veliki problem u ovom gameu. Moguće je Dexin ovdje. Da rizikujemo. Da li da rizikujemo? Pa nije bi Jeff. A znao sam da je tu, glup sam, vidio sam da nema planta, šta radim? A rizikujem kad sam debiličina, ali ne veze, umrali smo. Okej, provadio sam ga. Skinut ćemo mu shield. Ajde trash, ajde hook. Ovo će bude težo game. Površnog sin, da, rekli ste da u prošlom serijalu da želite dosta da pričamo o match-upu u džungli. Sad opet Aurelion Sol nije jungler, a Xin jeste. Tako da u suštini, Xin je i dosta jak early i baš protiv ovakvih heroja dobro me counter pikuje da može da uskače u mene. Tako da ja moram se pazim da ga nikad ne sretnem u džungli, da samo ako mogu čistim džunglu. Ali to nam je krenulo baš loše s obzirom da nisam imao midlanera, nisam imao nikakav vision pressure od njega. I dali smo group kill. Što sam mogli da očekujem da je tu. Okej. Okej, pokuo sam ovo, on je mrtav. Nice. Kako je izin to volik. Možemo i njega da stinemo možda. Najs! Dva kill, idemo bre, vratili smo se u game. Ja možda njega mogu da ubijem. Čekaj, ili sam toliko loš? Koliko sam loš? Šta ja radim, brate, ja ne znam da igram ovog heroja. Okej, nice, rešili smo ga. Trolio ovaj Xin hard. Biće zajeban game. Nisam aktivirao Q.
Koliko to ovo je? Da mi je red buff! Ne, taman! A kako nisam bacio odmah Q? Baitovao sam ga da skoči na mene, ali me ulti ubio. Kako mene pogodio. Ja sam mrtav. On ima Rudens! On ima Rudens na Morgani support! On nikad ne bi imao damage mene da ubije i zato sam i busio onako strelica mišu koga god da pogodi. Ako pogodi mene, Garen ga ubije. Ako pogodi Garena, ja ga stižem. A on ima Rudens, ljudi, ovaj uzima mid inhibitor. Šta me pinguješ, ne mogu ništa da uradim. Ne, nema tera da se dobije ovaj game, ljudi, baš. A Yasuo koji je AFK, ove što je hard iz Intel i jako težak matchup. To je ono što sam vam ja uvijek pričam, Xin je ljudi jednostavan za igru. Ovaj lik, bukvalno nema ruke. Bez ih tako i... Shutdown! Reši majmuna. Shutdownovali smo ga. Hejti smo tam. Nice! Režio sam dvojicu. Al pao nam je inhib. Haaa, loš sam! A ne može, brate, ovaj heroj morate da ga igrate da bi znali da radite ovo. Da ide napred nazad, napred nazad. Mada, ovo je gotov game. Kaj, stvarno nisam izašao. Ubi ga, molim te. Koliko je ovo bilo clean? Ali tu je Azir. Fuck. Kako ćemo protiv Azira? On samo završi game. Neeee, gotov je game. Drugi poraz, ljudi. Serijalu, šta da se radi? Ne mogu ja ništa pored toga kada se neko DC-uje. Kada nemamo Yasuo u gejmu, još je ovaj Varus Hard Intel, igrao sam protiv Xina, tako da... Smog, ljudi, nadam se da ste uživali u ovom gejmu i ovom serijalu. Ako jeste, obavezno lupite taj like, gejm je bio sranje jer smo imali i Rivera. Tako da to bi bilo sve, ljudi, od ove epizode, nadam se do sljedeći, ulazimo u Silver. Subscribeujte se ako niste, lajkujte klip ako vam se svidio, a mi se gledamo na sljedećem streamu ili recimo u sljedećem klipu. Dragi, tuzija, peace! My, how they stare!